U zgradi Skupštine jutro se dogodio incident. Dosadašnja zamenica gradonačelnika Vesna Nikolić-Vukajlović sukobila se sa novo izabranim zamenikom gradonačelnika Ljubišom Jovaševićem i potpredsednikom Skupštine Sretenom Jovanovićem. Jedna ruka u gipsu, intervencija policije u zgradi gradske Skupštine, papiri pobacani po podu. Samo su delimičan epilog jutrošnjeg incidenta. Kako nam je rečeno, incident je počeo kada je dosadašnja zamenica gradonačelnika Vesna Nikolić-Vukajlović ušla u kancelariju potpredsednika Skupštine Sretena Jovanovića. Krenulo je, sad ću ja tebi da pokažem, normalno ja sam i ja ustao, nisam mogao da predvidim šta će sve. Ona je uzela papire sa mog stola, počela da pretura tamo fascikle, ja kažem, Vesna, smiri se, molim te, ma izlazi napolje, svi ste vi Stoka, ti Šljivić, sva ja ću vam da pokaže. Ignorisao me da bi ja skrenula pažnju na ozbiljno stvari, jesam mu prevrnula fascikle njegove koje su na stolu, da bi mu jednostavno skrenula pažnju, jer je sve vreme čovjek gledao u kompjuteru koji se ne razume. Znači ja sam mu to pomerila, to jeste palo po podu i ja sam posle toga izašla. Usledio je novi sukob u kancelari načelnika odeljenja za skupštinske poslove, gde se u tom trenutku nalazio novoizabrani zamenik gradonačelnika, dr. Ljubiša Jovašević. Uletela je u kancelariju, počela je da preti, da viče šta ću ja tu, ko sam ja da ulazim tu, da me marsira napolje. Ja sam ustao i krenuo ka njoj s namerom da se ona smiri. Ona je u tom, jeste. Marš napolje Jovašević. Pitala sam ga šta radiš tu. U tom trenutku on je ustao razjareno, izobličeno, pogled mu je bio ubilački i rekao je upristoji se i za sekund, znači neviđenom brzinom je prišao tih nekih 5 metara do mene i onda me je jako gurno, ja sam pala na pod, pritom sam povredila ovaj zglob kao što vidite, ruku, jer sam pala na desnu ruku. I kako je krenula unazad, ona da li se saplela o prak ili ne znam, kad je pala, ja sam je podigao, uhvatio sam je za nadlakticu levu i podigao sam i tog trenutka mi se učinilo da nešto psihički nije u redu sa njom po izrazu lica. Vukajlovićeva se nakon izjave date policiji javila hitnoj službi gde joj je po navodima lekara za sada konstatovana lakša telesna povreda. Prema rečima doktora Dragiše Kostića, reč je o povredi mekih tkiva podlaktice, ligamenata i ručnog zvuka, kao i ligamentnih struktura doručja i prstiju. Ruka je imobilisana, a Vukajlovićeva je poslata na kućno lečenje. Vesna Nikolić-Vukajlović je protiv doktora Ljubiše Jovaševića podnela prijavu zbog fizičkog napada. U policijskoj upravi kažu da će nakon prikupljenja dokaza o narušavanju javnog reda i mira o preduzetim merama izvestiti nadležni organ za prekršaje i nadležno tužilaštvo.